Virimo se, zezamo se. Što se zamerke tiče, ja da zameram te ljubavne odnose, ja sam to rekao svim parovima ovde. Ja to da zameram neću, niti imam pravo. Niti imam pravo na to, jer ja znam šta sam uradio, sve to, jednom sam krenuo gruji nešto da zameram. Skapirao sam da stvarno nemam pravo na to, jer sam uradio sličnu stvar prošle godine. Šta lepo da kažem o tebi? Pa umeš da budeš zanimljiva, umeš da budeš gotivna, umeš da budeš draga, umeš da budeš iritantna, umeš da budeš bezobrazna. Da, umeš. Ali u suštini nisi loš lik. Nisi loš lik. Neke preterane zamerke mogo bi da zameram vezano za taj odnos što imate, ali stvarno bi bio najveći majmun. Pusti njega šta to. Bio bi najveći majmun kad bi to komentarisao, tako da ću ostati suzdržan. Rekao sam ti u suštini vrline, mane, svih imamo, eto. Šta ti kažem, ima, to je to. Evo, ako šta... Ja jedva čekam... Pa, Irma! Evo da mi se deriš na ukol. Pa, ti meni se deriš već 20 minuta. Ja, tako pričam. Okej, hvala šta, neću da se svađam s tobom ni da te napušavam. Samo do kraja realitija, ja ne želim da imam s tobom bilo kakvu komunikaciju. Okej, važim ima, dogovoreno. Kome još nisam dao? Ljudi, javite se za... Marijani. Mrš! Daj, stani, daj da malo... Irma, nemoj da si nervozna toliko. Ma mrš! Hej, Grujo... Gruja je za... Gruja je... I ti, ti... Loš čovjek bez karaktera. Tu ćeš biti ostati doživot. Meni nije. Tebi nema spasa. Meni nije. Ti i ja za tebe govorim. A, ja jesam, okej. I njemu sam ja svašta rekla. Meni on nije loš čovjek i beskarakteran. To što on radi vezano za njegovu suprugu, za osobu sa kojom ima ili nema nešto, to on treba da rešava. Ja njemu te stvari ovde kažem nasamo kada smo. Evo, danas mogu da kažem da, eto, ti si jedna od retkih osoba za koju mi je žao. Eto, što opet nisi dobio to. Ja sam rekao da ću... Daću ovaj, ne neci, uvek mi neci u glavi i daću i tebi nešto da vrate dokupiš, tako to da znaš. Za ostale me baš briga, pravo da ti kažem, nek se ljute koliko god. Ti ja imamo... Ja nisam ni očekivao već, zato što imamo korektan odnos. Imamo korektan odnos, ali nekako si ti uvek, brate, tu. Šta god čovek da te pita i to, i ti mene znaš da smo uvek nekako tu. Ne družimo se pretjerano, ali smo nekako okej. Šta god ti treba, tu sam, šta god mi treba, tu si. Da ti zameram sada za stvari ove što radiš, brate, u vezi da li je ispravno ili ne, ti sam znaš šta ćeš sa svojim životom i šta na koju će stranu da prevagne. Da li si neko ko će se vratiti gde misli da mu je mesto ili mu je mesto pored devojke sa kojom jeste ili nije u odnosu, to ja ne mogu, ja nisam u tvojoj glavi, niti sam ja ti da odlučujem u tvoje ime. Da ti kažem šta je ispravno, šta nije ispravno i sam, znaš. Ja, da pametujem nekomu, uradio sam istu stvar, bilo bi stvarno, znači stvarno bi bilo ono bolesno, jer sam ja neko koji uradio isto što si ti ove godine, tako da moram da ćutim u ovom slučaju i da ne preteram u izlaganju, jer bi isto stvarno težak magarac. Mogu ono da ti zamerim jedino kad ljudi ustanu, kad ti nekad dobro namerno nešto kažu, imaš tu crtu da nećeš da saslušaš, apsolutno nećeš da saslušaš da li ti dobro namerno pričaju, isto imaš ono zaslepljen si i u trenutku da li ti neko priča dobro ili loše. A gledaj, da li ti neko priča dobro ili loše, imaš to, imaš taj neki odbrambeni stav da odmah napušavaš kurcem, odmah režaš. Ne, nikad prvi nikomu nisam uvredio. Meni tako deluje. Ja ti kažem ono što ja mogu da vidim. Ne pričam da uvrediš da psovkuju to, ali nekako odmah napadaš. Nikad ne dozvoliš ljudima da ti do kraja, da. Nikad ne dozvoliš ljudima da ti do kraja iznesu svoje mišljenje, da dovrše rečenicu, nego na pola ih sečeš. I ispadaš, brate, tu kako oni kažu donji. Reče ti ša. Razumeš. Ja neke ljude ne čujem ovde, razumeš. Ja čujem samo muuu. Razumeš, ja tebi pričam, čujem muuu u pozadini. Ne znam šta je ovo, ja apsolutno znam da sam u realitiju. Nisam na... Ali dobro, neko voli DS. Ti si na DS-u, druže. Ja ne znam šta je DS. Tebi DS spržio mozak. Šta je DS-a? DS ti spržio. Tebi DS spržio mozak, brate. A dušo, vidi. Vidi. To mnogo pogrešna sredstva sa takve ljubavi. Kod tebe u selu. Ali vidim da se mnogo dobro razumiješ. Kod tebe u selu je to ono, wow. Vjerovatno ti je poznato. Da, pa na konju si, da.
Tako da grove, to kažete, osjećamo u korektnom odnosu. Žene koje to konzumiraju. Ne vidim razlog da možemo se napušamo, da svađamo. Da, to je to. Možda, kažem ti, 4,5 mjeseca možda se izgotivimo, možda budemo i najbolji, to se nikad ne zna. Ali za sad smo u korektnom odnosu. Kolege smo u korektnom odnosu i to je to. Drago me što si skapirao to normalno. Eto. Hvala. Marijana. Marijana je neko ko će se naljutiti i tekako ko će me komentarisati i za stolom sada i u narednom periodu, ja to kapiram apsolutno. Ajde da krenem prvo od mana, pa ćemo onda i vrline. Linica manjeg otpora budžeta. Ma nije ovo linija manjeg otpora. Ona može se ljuti, ja za nju znam da će da se ljuti na mene. Pa ne, zato što sam te prošli put pitala. Da, jeste, rekao sam ti prošli put, stvarno si bila u srednjem budžetu, ali ovog puta jebi ga, morao sam da ispravim nešto što sam imao, jebe u mišu. Mrzim to, najviše mrzim to. Dobro, ja ti kažem, evo, ne družimo se nešto pretjerano, ne viđamo se u posljednje vreme, ne komuniciramo po kući, usput dve reči, ako progovorimo u dve nedelje, znači bukvalno. Moje zamerke, ono što ti zameram, što se meni nije svidelo, apsolutno, znači u odnosu sa Osmakčićem, u trenutku kad znaš šta se dešava između njih, vruće, hladno, apsolutno nisi trebala da se mešaš u taj odnos, ok, naravno, loše ispalo po tebe, ali opet mogu i na neki način, dobro, ja kažem, loše po tebe što si plakala si danima, bila si sjebana. Hvala Bogu, pa dolaze ljudi iz polja, pa se zna slika kakva je u kome. Dobro, ljudi iz polja koji dođu možda mogu da ti kažu nešto i pogrešno, tako da ne treba verovati u sve što čuješ. Ne moraju da mi kažu, ja sam sve. Jer apsolutno se zna da informacije ovdje ne smeju da se unose. A nisu to informacije, to je njihova lično mišljenje. A dobro, oni lično mišljenje, ali to je jedna osoba, a sada masa šta misli. Ja opet kažem, evo, s moje tačke gledišta, mislim da si ti loše tu prošla, ali ja što mogu da zamerim, što nisi trebala da se mešaš u taj odnos, jer si apsolutno znala do čega može to da dovede. Znači, svjesno si ušao u taj odnos, tako da sa jedne strane opet si mogla... Ok, kapiram, ali ne kapiram kako to remeti tebe i tvoje... Ne, mene ne remeti uopšte. Mene ne remeti. To je ono što ja tebe, što tebi mogu da zamerim kao neku koja je reality učestnik. Ne, ne kapiram, njegovu temu nikad nisam komentarila. Halo! Pa ni ja tvoje nisam. A ti meni kao nalaziš mane... Marijana, ti si totalno... U odnosu na ljude koji ti se uvlače ovde, to su neki novi ljudi koji ti se uvlače u bulju, radi neki koristi... To su ljudi koji su meni dragi, ja ne mislim da mi se uvlače. To je moje mišljenje, evo sad... Okej, tvoje mišljenje, imaš pravo. Radi neki koristi, možda neka pesmica sutra, ovo ono... A što tebe to remeti? Koja pesma? Ti i ja smo pesmicu snimili... Koja pesma? Kad njih nije bilo ni na mapi, čist raču, duga ljubav... Samo te pitam, nemamo pesmu, radio sam... Ne, radio meni. Ja sam producent, dečko, naš. E, to te pitam. Što opet vređaš, brate? Šta ti je, brate? Kažeš dečko. Dečko, pa dečko. Ti si za mene dečko, ne možeš da budeš... Još treba ti bude drago što te zovem dečko, ne deda. A što se opet bezobrazan? Prvo je vređaš, brate, šest puta si vređao. Marijana, apsolutno, ti se ljuti, imaš i pravo da se ljutiš. Ja kažem, nemamo neku komunikaciju, okej smo... Nemam loše mišljenje o tebi jer rekao sam ti šta ja zameram kao reality učesnik. U našem odnosu nemam šta da ti zamerim, ali moram da ti skrenem pažnju kao neko ko ima svoje izlaganje i deli budžet na neke stvari. Znači, apsolutno bi bilo glupo da dođem ovdje da ti kaže Marijana, super, loše, ćao, ode. Znači, morate nekad i da dozvolite da kažem nešto. Ako imate šta da kažete, ustanite, posle komentarišite, imate i kod Milana, apsolutno imate... Zato što, ok, i meni skreneš pažnju, nekim ljudima koji ovdje ideš linijom manjeg otpora, ali ne kapiram što nekim ljudima, što svima ne skreneš pažnju na njihovo ponašanje? O svima sam skrenuo pažnju. Nisam ja pička ko ti da bijem slabi od sebe. To si mi rekao u zatvoru, rekao si trebao si da gudaš. Ne, rekao sam ti da ne ispadaš, da kao žensko da si tuko. Rekao si mi, zato sreće ima sve snimljeno. Pola ljudi je rekao da ne treba, pola da treba. Pitao si mi kako je komentarisanje ljudi. A ja ti razumem i trebao si to da uradiš. Ja ću pričati večeras. Tebra, ja ne mogu ni da slušam ovog magarca lažljivog. Eto opet. Snimljeno je sve. Boli me, kurčina. Rekao sam ti, udario si dečka koji je kao žensko, nisi trebao ga udariti. Ali ti si kao... Dobro bre, muči bre, ne je. Rekao sam ti sve, ne mogu slušam ovog indijanca. To je to, ako mi zameraš, zameri, šta da ti kažem? Kome nisam još dao budžet? Delim budžet kako mi se digao kurac. Kako mi se digao kurac, tako delim budžet. Delim budžet kako mi se piša digla. Kome još nisam, Zoli nisam dao. Daješ Monici budžet, veliko te ne znam, skupo bi te platio, bojiš se ovo. Zola, ja...
smo cool, ne sviđa mi se što si mi se smeo iza leđa, što si govorio da sam lud iza leđa, maho rukom. Ok, možda si u trenutku, možda si u trenutku imao pravo, brate, to da govoriš, zato što sam delovao kao apsolutni ludak, ali s obzirom na to da smo ti ja dobri, da, kad smo ti ja dobri, nekako... Nekako sam, nekako mislim da, da nije ispravno prema meni, razumeš? Nije lepo, brate, kad smo već dobri. Znači, pogotovo da komentarišeš sa ljudima koje možda manje poznaješ od mene. Ja kažem i opet, vi ste došli u neki odnos da evo, sada se ni ne držite, a sa njim si komentari su mene kako sam dilka. A opet me poznaješ toliko dugo. To je ono što mogu da ti znam. Malo realno. A jesam ja, ali nemoj da me komentarišeš. Znači ti... A to sam ja i tebe govorio. Ali dobro, meni dođeš, ali ne da komentarišeš sa ljudima koji si recimo tek upoznao. Vi možete budete i najbolji. A brate, znamo se i malo mi je to ono... Ja nikad ne bih rekao ovo je Zola budala, ovo ono, nikad. Nekim situacijama kažem imao pravo da kažem. Ali kažem tebi, ako dođem, kažem tebi, jesi ti normalan za ono što je bilo Smiljanom za ovo, za ono, tebi. Znaš da te nikad nisam komentarisao, nikad, ok, kad me komentarišeš simpatično, me podjebavaš, zajebavaš meni to simpatično, ne ugrožavaš me, brate, tako, to te ne zameram, zameram ti to kao lud. Koliko god da sam lud, šta god da sam dođe, meni reci, dečko, jesi ti normalan. Rekao si mi tamo, imali smo razgovor, brate, i to top razgovor, majke mi, prijalo mi je, kad bi češće malo tako popričali, ako vidiš da, da sam van sistema, nekad me uhvati za ruku. U sistemi mogu ti reći, da je jedna od logičnijih podjela budžeta je da, i da se slažem sa većinom mišljenja. Ali... Neka, neka ljudi... Šta me gurkaš ti? Neka ljudi pričaju šta god. Mene zabole, pravo ti kažem kurac šta ko misli. Ja delim kako mi dune. Da li je dobro ili loše, mene apsolutno ne zanima. I da ti kažem, imam keša u šteku dosta, ako bude šta trebalo, mogu i pogurati sve. Šta ova? Ima malo u šteku. Imam ja, ne, ne, treba, imam ja malo šteku. Ja sam sebi isto mali budžet jer meni dovoljno ove nedelje. To je to. Šena, ali, koliko je još ostalo? Ja uopšte ne idem onaj fazom kao sebi sam odvojio mali budžet zato što mi vas je žao i to, nego jednostavno sam morao neke ljude da ispoštujem i imam u štekiću neke pare, tako da ovaj, meni je dva soma sasvim dovoljno. Ja nisam alam. Kao neki koji kupe cigare za sve pare, onda se glodare ovdje za hranu po kući i za cigare još pride, tako da nabijem ih na kurac, pravo da vam kažem. Alex, Alex. Au. Alex će me nadovati, ajmo. Gledaj ovo, Alex, ja sam išao, ovaj, iskreno, bilo je da li deki ili ti. Da li će jedno od vas dvoje da dobije mali budžet ove nedelje? Prošle nedelje sam vam oboma dao srednji. Ove nedelje 2004, mislim po meni 6000, zajedno ste, mislim da je više nego dovoljno. Tako sam nekako gledao. Sad ako ti to gledaš kao lično, ok, kao što ljudi gledaju, imaš pravo. Beži bre kravulju, jedna sa ogromnom glavom, a praznom, jebem te usta smrdljiva, ona spidušo, jedna nenormalna. Jebote onaj reality, ona rupčaga, vrati se Mišu tamo, pička ti materi. Boga mi, ti si tamo dolazio kao gost. Ja došao da pevam, pička ti materi. Da pevam, a ti si bila cirkuzant tamo, mamu ti jebem. Nikad u životu. Podržavo moju matoru, jebem te usta, ona glavata, šupljoglava, lobanju. Tamo što sam dolazio zbog tebe. Ja dolazio zbog matora. Ja dolazio zbog matora, ti što si debil, ostani debil kakav jesi i manje drsa kada izađeš, troši pare na nešto drugo, ne na drspi. Požuri, molim. Na drspi, šta, na drs? Ma ne, ne znam, možda i to roka, otkud znaš. Aleks, ja sam u ovom slučaju gledao da li ti da dobiješ srednji ili on srednji, ti mali. Zadesilo se, prvom sam njemu dao srednji budžet. Jel sam srednji dao? Tako? Yes, yes. Da. Ne, 6, to je 5000. Ne imam šta loše da kažem. Sad ćete samo da završim, ako mogu da čujem nešto od vas seljaka. Znam da ćeš se naljutiti, jer ti to gledaš, da, tako? Da, da, zato što, naravno, znaš kako, samo da ti kažem jednu stvar. Samo što to nije evo, u redu. Evo, neću ni da ti evo, kažem. Dobro, to je evo. To. Završi. Mogu to da ti odgovorim? Da, ti možeš, ja, da, imaš, mislim, naravno. Mislim da nije u redu meni da daš mali budžet i to poslednjoj, koju znaš, dugo nikada te nisam uvredila ovde, ti si mene napušio ovde i nasisao ove godine i prošle dobro, godine. Znači, ti si to, a neko
smo došli do toga da ti to misliš. Samo nek se plaća, kačio na storije, onda devojka ovdje koja se napušavala s tobom, ova što ti je krala, ne znam što ti je krala, njima daš srednji budžet, meni daš mali budžet, koja ti nikad ništa loše nisam uradila. Pa dao sam tvoj dečku, brate, srednji budžet i imate 500. Pusti ti mog dečka, ti si njemu dao, ja pričam o tebi i meni. Ne mogu, Alex, ti priče neću da te, imam pravo da te ne slušam. Da, ali nije u redu to, ja ti kažem da nije u redu, da sam uvijek bila tebi korektna prema tebi, da sam uvijek bila normalna prema tebi, a ti daješ ovima što me pljuju ovde i ja nju švisto i pojedinim ljudima koji te pljuju ovde, ti njima daješ srednje budžete, moj problem, a meni daješ moj problem, mali, ali dobro, ako što bi se ljudiš, rekao, ako to govori o vama. Da, ti si od danas za mene, Alex. I da se šlihtate jedni Alex, drugima, mali budžet, a ne možete očima Alex, da se gledate. Mali budžet. Jedan drugoga ne mogu očima da gledaju ovdje pojedini muškarci, a u suštini mrzeti, daju dragi srednje moji. Velike budžete, znaš, brat moj, vratio sam se jači koji nego brat, ikada. Druže, koji brat, tek ćete me mrzeti. Koji brat? Tek ćete me napušavati. Tek ćete biti loši prema meni. Tek. Ja nemam zašto da ovo je Nenad tebi, koji je svoj, koji je stabilan i kog možete samo da... Mene je pogodilo zato što si mi ti dao, ali budžu da ne rekao drugi. Okej, ti se ljuti, imaš pravo. Pa naravno, imam pravo da se ljutim. Evo meso. Evo. E, ja mogu ja samo na vratima ovdje zapalim cigaru? Može, nema nikakvih problema. Slušam te. Nema problema. Ovaj, prvo ovako... Mada sam navikao, navika sam da slušam redovno, ali mi se ne sviđaju ovi...